Dobri. Eto, kako je Gordana rekla, dobrodošli u naš sljedeći video. I sad ćete vidjeti što jedemo, kako Evo jedemo. ga, ja upravo stavljam Draženu u tanju vodu. Tako je. Hvala ljubavi. Eto da vidite kako je moja draga najbolja cura cijelog svijeta. A kako je tijesto unutra? O čem se tu radi? Loptice, kao A loptice lopti... malo. A lopti... Mrvice, kako bih rekla, ne znam ja. A loptice, o čem se loptice? Ovo ti je reći da je ta ljuka, o čem je ljuka. Kad nemamo pravu kokos da ju davi. Kad si kad je pravila ja, gdje je ključ? Pa kod tebe je ključ, da ga nisi možda ostavio izvan vrata. Pa naravno to tako. Ne bi dobro shvatila pojma, tur. I tako. I draga, kako ti se ovo sad sve čini? Pa dobro mi se čini, zaki pitaš kako mi se čini, pa normalno da... Pa mislim, sa dečkom si 8 dana sama na moru. Pa, super. I 7 dana kad moja ča rade. Eto. Nije ništa lošo. Kava i juha vam ne idu zajedno, ljudi. Pa nisam ti ja rekla da piješ kavu uz juhu. Stavi si još. Ima još dosta za oba dvoje. Pa tako, imamo sve žile, pa ne moramo. Znaš, ti dobro kuhaš. Ne dobro, nego najbolje. Zapam, ali još bi bolje bilo da nije juha iz rečice, nego da je... Znam da je pridavljena koka. To znam. Sad bi to voljela. Da imamo grince i ga recimo... Da napravimo lijepo juhicu. Ili govecku. Ili, ali to bi se onda trebalo kuhati, jer se kosti trebaju ako govecku radimo dosta dugo kuhati. No. A čuj, bude, polako. Eto, ovim povodom pozdravljamo našu menadžericu koja je valjda propala kroz zemlju. A valjda će se i probuditi. Tako da ono... Vidi, kad ste na moru, morate se što više kupati.
Meni puše bura. Ja sam se otišao bacit. Pa zapravo toplo je more. Ne mogu reći da nije toplo. Toplo je. No, na početku je hladno. Ali čim se dalje dođe, baš je toplo more. Je, toplo je. Na lozu morate izbjegati kamenove. Da. I valove. Pokušao izbjegavati velike valove, da vas ne poruže ko mene. Mi ćemo probati od izdavanstva grada. Da Gordon nam ide uživo pod mrtnicu. I to je to. Evo, dobili smo od podmornice gratis vožnju. Dvije gratis, zapravo jedna gratis vožnja od dvije osobe. Mi se na tome zahvaljujemo. Naravno, bit će na kraju i ovog zahvala svima koji su sudjelovali u našem kanalu. Mislim da ne mislite da ću sad krenuti od prvog mjeseca, ne. Nego srećemo od izleta, zapravo od izleta na more kako god. Vidjet ćete sve vide, vidjet ćete sve. Daleko su bolji vide i nema prije. Ovo moramo otvoriti. Dobro, bitno da ga kuhali. Aha, ovo se smanjilo, dobro se smanjilo. Samo da ne bi bilo posuda. Pa budemo u redu. Sad mi baš nećete ovo uhvatiti, pa moram malo jukice još staviti. Da. Tako. Da mi pohvata tijesto. Tako je. Tako, ljudi, šta je to reći, sad ćete vidjeti. Evo, sad čekamo da se kobase. Kobase će s kruhom. Skuhaju. Ja, onda ćete vidjeti naš veći odmah, malo ćemo probati nešto. Ja ću pokušat sad da lejamo ulja. Ali zapravo bih mogla probati naribati malo mrkve. A na suho kao salatu malo, ona grickati, kao zeko mrkvu. Imamo ribež. Dobro. I mogu to naribat pa onak fukušat da vidim šta će biti. Da, onda ću probati. Ne, dok bude gotove kobase. Isti to, draga ljubavi, malo napravila ring. Ispričavam se. Odlično. Prvi put, ali u pravom trenu. Hvala teta kamere što ste jako... Što jako pamtite stvari i što jako sve to čujete. Ne. Pa. Be. Be. Od mene niste ništa čuli. Aha. Jeste, jeste. Ne. Da, da. Ako niste, ja ću još podignuti. Upravo tada. Neko vani, neko prate, počelo. Aha. Aha. Tako, ljudek i uživamo. Gledajte kakve velike mrkve ide da imamo. Nešto bi rekao, ali ne.
Da, da. Это нам не вручим, да уживаем снимание видео. И так, что друго значит? Сейчас не знаем, когда имеем уреджай, который расслаживает зрак, называется клима уреджай или клима. И так, по-хорватски освеживать зрак, а мы чем вратить наши годами. Da, mi to vidimo kaj ona to radi. Čistim mrkvu. Pokušavam očiti zapravo mrkvu i dobro izgubiti. Ustega. Naša gorda čistim mrkvicu. I tako, i mrkvi se čisti, to ćemo pravi pričak do kraja, i to je sve, eto, jednostavno uživamo. Čija ćeš ti meni tako kuhat kad budemo bili zajedno u stanu? Ili to sad samo pred kamerom tako radiš? Pa kuhat ćemo zajedno. Aha, zajedno. Zajedno ćemo kuhati, dobro. Onda dobro, to mi se već sviđa. Da čuti, da ćemo kuhati zajedno. Kupasice već ne riše. Da, da. Evo sad ćete i vi vidjeti šta sam govorimo cijelo vrijeme. Eto, kobasičke. I to si mislila to na riba? Da. Ima ribe malo. Pa znam da ima. Znam da ima, nisam ništa rekao da nema. A dok moj snima, da ti vidjeti na Gordonu kako mi stojimo na kanalu. Sada Gordoni iznesem izvještaj.
da Gordana čuje kako mi napredujemo, a moj mobitel snima video. Da vidimo, da vidimo neki uspjeti ovaj YouTube. I godinu vam kaj ti radiš. Evo ga vam postavljam YouTube. Dobro. Tako. Šta radiš, reci u kameru, znam da pravi kuhari. Sve priče, šta rade, kako rade, zbog čega rade. Pa, evo, sad sam očistila mrku, ove otpadke bacam u smeće. Tako je. Dobro, sviđa mi se. Dobro. Tako. Ću uzeti ovaj mali. I ovu čuteru. A, ne, ovo je veliko. Mala, uzela je ribe za ribanje. Tako. E, sad ću ja ovo malo tu pomaknut. Jugu mogu staviti proč. Tako je. Nemam ne smeta. Pomagala si moj tanjur metnuti u sudoper. Jer ćemo jesti tih kobasica. Bože mi se. Ne znam kako će ti to. Možda se smrdi pa mnogo. Mislim da će ti to ići, ljube. To je trebalo kod mene samiti. A bio sam ti rekao, onda si rekla da ne. Da ćeš ti juhu praviti, ja sam to htio samiti. Jel ide? Ide, ali ne onaj kaj sam ja htjela. Ide, ide.
posebno. No, vidim, imamo jedan. Ja ću ti reći stanje kanala, da znaš kako portiramo. Imamo 6 pogleda, 2 sata i 14, i 47 minuta do kraja. Polako, ljudi, polako, nemoj juriti. Imaš vremena. 25 pogleda u 60. I eto. Javila nam se nekakva ženska. Mislim, ne znam kaj bi uopće rekao na tu temu. Na Instagramu. U vezi s čim? A sad ćete pročitat. Sad ćeš čut šta hoće. Okej, prvo da se ispričam što to ovako upademo DM. Pratimo se, a nismo nešto komunicirali. Pa biste pitala pitala da li si voljna ispuniti anketu za moj novi projekt, jer me zanima statistika. Koliko ljudi se želi zdravije hraniti, ekstra zaraditi. Zanemari ovu poruku i oprosti na smetnju. Ako želiš biti dio moje ankete, javi mi se, ne košta te ništa. Ali kaj ja dobijem od toga? Ja tebi ispunim anketu, a ja ono. E sad ćemo mi njegu napisati ovako. No. Možemo ja ću to njima ovako, ovaj mogu se razložiti. Okej, možemo ispuniti anketu, ali kaj onda mi dobijemo, pošto smo mi mladi youtuberi, posjeti naš YouTube kanal Gordana i Dražan, Ekopar Ljubav. Pomalo se pogledaj, možemo čak napraviti neku zajedničku promociju. Pozdrav. Može. Dobro, eto. E, ja tebi moram mobitel hitno da me kupiti. Ovo je strašno. On meni usred snimanja se ugasi. Ma nije, to je na Richteru na ovome... Kako se zove?
to trebaš samo na... Okej, okay, kaj mi dobijemo u sto? Možemo ti puniti anketu, mi smo mladi youtuberi. Podsjeti naš YouTube kanal, Gordana i Draža neko par ljubavi, pogledaj, možda možemo napraviti neku zajedničku suradnju. Ćao. I ako ovo sad ovu nije pospremio, onda ja moram ti se odjeti ovo. Pa pošalji. Pa znaš kak se šalje poruke na... Ja, sad je otišao. Dobro. Okej. Što se tiče minutaže, ja sam zadovoljan. Jesi dobro, ljubav? Nisam, nisam. Da vidimo temu novog na našoj story na Instagramu. Ovo te opet ne je... Aha, umogu je bio. Da vidimo koliko je vidio objave. Sam ljudi je vidjela objave. Odlično. Ali bez Nine ništa. Mislim ono... Ja da... Neću biti da snima. A neka će ti reći posle. Eto, malo ćemo bolje zoomirati Gordanu. Da vidite kako ona radi i radi. A mi ćemo probati tu neke malo... Eto ljudi, vidite kako se moja draga muči i muči tamo, muči se, ali dobro. I tako, a mi smo rekli, mi ćemo za odmor upotrebiti nešto jako dobroga. I tako. Znaš kaj, tak mi izgledaš k'o da sviraš violinu.
I tako. Kao što vidite, svrbi me nos. Kao što vidite, ona dobro svira violinu. Već čujem onu melodiju Ode radosti. Čekaj, kak ide ovo. Tako, ljudi moji, eto. Je li je to, Bobi? Još imaš dvije mrkve za izribat. Trebala bi, ali... A kaj ispod te nešto imaš? Jer to ide unutra, ima svoje korito, šta ima unutra? Da, to bi trebalo ići tako, a ne ide. Ovo je držač, jel držač, taj mali jačić, neće ga držat. Idem još ovdje poslati. Ako su zainteresirani, dobro. Jesi? Jedna salata gotova. Mislim da će biti manje. Onda ovo služi stanje. Idemo ništa. Daš.
Hoće sam spod mobitela opet ovim mobil u sekvenicu, da vidim jel hoće ili neće. Rekao sam da kad smo, pa da ako žele dobro, ako ne, koji širi. Ko? Malo ono veze, sam rekao da ćemo nas možda grad frekvenica promovirat malo. Ali mislim da od tog ne bi bilo nikaj, ali dobro. Opa, dosta si se tog naribala. Nastavi onako kako je krenulo, mi ćemo tak, za čas ne, nakupiti sve. Gle, ja što se tiče po tom pitanju, ja sam za da to tako ide i to bi bilo super, ali stvar je o tome što ne znam. Znaš, što ti ono kad sam ti ja rekao prije ne znam koliko dana, jako se teško kvalitetni ljudi probijaju. Jer svi misle da ti radiš neko sranje i to sve, a ti, oni ne kuže da ti promoviraš, znači negdje, ti, da si to ti u tom apartmanu i da recimo jedna osoba sa invaliditetom može napraviti nešto. Znači niko ti to ne... Niko to ne gleda, ha, on je osoba sa invaliditetom, šta on može, razumiješ? O tome se radi, a ne gleda tvoju snagu, tvoju kvalitetu osobu. A evo sad ti se dokazalo da ipak ljudi gledaju. Pa dobro sad, ali zašto to nije moglo biti u početku? Znaš? Sad, ali gledaj, sad ljudi gledaj, dobro, imam se sad još malo, ali gledaj. Drugačije, onda će tak. To ti se kaže, snaži se, druže. Tako je. Eto, moja draga, riba, riba, riba. Tako da ono.
kad imaš minijaturne ribe, što otprilike tako izgleda. A čuj! A dobro ide tako divaš. To otprilike tako izgleda. A čuj, dobro da i tako divaš. Da, da. Eto, moja draga se je bacila. Popravi poslić. Daj dok, moja draga, to sve ja ću malo se privatiti. YouTube pa ću ove videe malo pogurati. Malo ćemo pogurati ove videe. Ima krivo. Da. Kaj još jednom ako imaš? Mislim da će biti dovoljno ove. Dvije. Da, jesu velike i debele. Velike i debele, dobro, da. A ja sam uspjela dobiti ono što sam htjela. Šta to? Kuna što na zadnji mrkvi odgovor. Šta sam htjela dobiti? Nisam ne dobila. Šta si htjela dobiti? Jel bebe? Ili možda ipak ne. Ili možda ipak ne. A šta, šta se radim? Nemoj se porezati još. Neću. Kad bi mi još samo to trebalo da se desi. Da mi se još porežiš. I tako. Ljubica moja velika. Thank you.
Jesi? Gotovo? Nisam. Nisam. Pitam sam. Ako pitam nešto je neskisto. Mislim da se tvrdi te, kako se zove. Da se tvrdi te vrkve, te ne? Jesu, da. Uhaj. Kaj? Opet divljamo. 43 u 60. Nego premoniraju to, iako ostavim. Onda da vidim koliko je vani. Gdje je YouTube? Gdje? Da vidim koliko vam da... A dobro da vam napravi procjenu. Dragi naš Frank. Kaj? Što s njim? Pa, kad bi nas bar on promovirao. Kako smo mi njih kao s nogu? Pa, ne, možda oće, otkud ti znaš? Čekaj, pa treba video malo staviti, pa ćemo vidjeti. Možda oće, ja ne znam. Tako da ono... Ništa ljudeki, mi se vidimo u idućem videu. Pozdrav! I onda ćete vidjeti što ćemo u odmoru raditi. Eto moja draga zaručnica, dok ja pripremam kadrove i sve drugo. Ona je meni odlučila narezat kobasicu, ne znam kada ćemo imati tu sto. Imamo kruh, imamo mrkvu za salatu. Aha. A ja sam ribala mrkvu, koliko. Aha. I tako, šta drugo reći, eto, uživamo. Zajedno. I onda ćete vidjeti nešto drugo, da. Eto. Baloni su na putu, sutra dolaze u 11. I vidjet ćete danas šta imamo još u planu. Prsten je s nama. A onda ćemo vidjeti sa dragom što dalje i kako dalje. Evo, sada vam je Žanem rekao. Dalje ćemo, sad ćemo, kažem, to ručat. Malo suđe oprat. Da. I onda ćemo vam pokazati šta mislimo, mislim šta su, kakva ćemo svjetla imat, šta ćemo imat. Ali nećemo vam otkriti kako će biti
to složeno, nego ćete vidjeti u videu. Vidjet ćete otprilike kako bi to trebalo biti složeno, možda ćemo raditi izmjene, ali eto, da mi vidimo kako bi to uopće izgledalo. Evo, ajde ti sjeti. Da ne bi ovaj se mi evo našli u iznenađenom cirkusu i tako. Eto, naš ručak ide dalje. Da, mi vidimo kaj to nije grada napravila. Tako ti tiče, kako je tramvaj? Kako je tramvaj pokupili ti tiče? Da. Jasno, žao mi je čovjeka da se razumijemo, ali ono, nekaj tako voze da uopće ne pazi kako voze. Općenito svi biciklisti, ne samo određeni. Ostaje kad neki krše prometna pravila gdje nema trake biciklističke. Krše je svugdje. Prelaze sljedeći na biciklu i vozeći se. Meni ne ga razvonim, jer ja ne uske da se jedva probijam. Meni je to još najbolje. Evo, mi jedemo zdrav zdravu hranu, uz kobasicu. Lošku salatu. No. Znate kaj, reći ću vam da nije baš loša. Nije ovako, nije začinjena, ali je baš dobra. Ne baš začinjena, bila bi još bolje. Ljudi moji dragi, ne očivamo. To možete vidjeti šta na YouTube-u, nećete vidjeti. Vada van. Templaju. Da. Tako da, što je? Ja sam rekao ono, da će kamera radi dan noć. I tako je. Tako, ljudi moji dragi. Mi živamo. Tako. Ne znam. Na taj zakon je trebalo drugačije biciklistvo postaviti.
zabraniti ljudima uopće vožnju i onda ovo jedno tijelo da naprave biciklističke. Onda ovo je doslovno da ih natjerati. Da naprave biciklističke i onda bicikliste vratiti nazad. Ovako je zajebano. Kad ti kuđeš se zalaukaš, on ma ima biciklističke, ma nema bre. Vozi kamilica. Jedan put ispod tvojih nogu nema biciklističke. Dođe. Policajac, dobar dan. Gospod, vi se li vozite? Biciklističke. Otkad je? Odiče, nema je. Znači ti kajka ne znam, recimo ne znam, 50 kuna ili koliko već je kauta. A ti moraš biti sad na biciklu tako obučan kao da voziš motor. Onda ću kupit motor. Da ću biti brži. Već brže i dobro. Ko lijepo će zamontirati solarne panele. Dobro. Da. To je bila mrkva za za ribanje. To je zato tako počinilo zbog staje na lani. Eto ljudi, mi smo gotovi sa ručkom. Evo ti još mrkve za pojedi. Mrkve za salatu, mrkve za sve. Ajde, mrkve na sve i namazio. Ne imam pravi kavu od mrkve. Ne znam što pravi kavu od mrkve. Ja znam. I toga ne postoji. Kako ne postoji? Postoji. Skuvaš kavu, metneš žalicu i naribaš mrkvu. Ну,
YouTube. I uvijek vidimo sljedećem videu. Lajkite ovaj video. Da.